Poštovani gledalci, novogodišnji program radio televizije KIS i nova priča, muzička priča koju najviše i volite na kraju krajeva, nova godina je vreme za druženje uz muziku i pesmu. Pa evo i mi ćemo ispuniti te vaše želje, nećemo mnogo pričati, prepustit ćemo vas uživanju u onome što rade naši gosti. Nešto staro, nešto novo, ljudi koji su već prekaljani u ovom muzičkom poslu, ali i neke nove snage, nove zvezde sa ovog našeg estradnog neba. To je ono što vam mi nudimo i u čemu ćete uživati u ovom programu. U ovom delu priče sa nama Slobodan Bobo Rakić. Bobo, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Ja rekao, nećemo biti mnogo ozbiljni, nećemo mnogo pričati, ali je najbitnije da se nešto i kaže o vama, pošto zaslužujete. Neki stari, iskusni pevači su svoje već rekli, a vi koji dolazite treba tek da kažete. I kroz pesmu, ali i kroz priču. U svakom slučaju, ja tebe odlično znam, dugo te pratim, izuzetan si, izuzetno pevaš, izuzetno slikaš, akademski slikar, tako mlad, veoma uspješan. Sarađujemo, da, i kroz kolonije na Saboru. Divan momak, čovjek koji, evo, je kupio, što bi vi mladi sada rekli, sve u Mitrovici, na Kosovu i Metohiji i šire svojim ponašanjem, svojim osmijehom i tako dalje. Dosta toga zaista znam o tebi, ali Marija mislim da ne zna dovoljno i da ima neka pitanja koje je bolje ona da ti postavi nego ja. Hvala mi to. Najavi, baš mi je laskav i prije ovo. Pa istina je to. Hvala. Slobodane, dobar dan i od mene. Eto, ja bih te pitala koliko dugo se već baviš muzikom i kako je sve to krenulo? Kako si saznao da imaš talent baš za pevanje? Pa, koliko dugo se bavim muzikom, ne znam stvarno tačno da ti kažem, ali otprilike profesionalno se bavim već nekih 17 godina. Od tad je bila prva moja svirka kada sam sa svojim bendom krenuo, a genetika je čudo. Moj otac se bavi pevanjem, on inače peva, i tako sam uz njega krenuo na njegovim svirkama, slušao kako on šta radi i prikupljao, što mi kažem u žargonu, krao zanat, i nekako sam i ja krenuo na njegovim stopama. Međutim, samo je početak je bio malo drugačiji nego ova muzika kojom se sada bavim. Ja sam počeo sa rock'n'rollom, to je bio Smak, onda Divlje jagode, Generacija 5, to je ta neka muzika sa kojom sam krenuo, sa svojim bendom, moj prvi bend, Peace Band. I kasnije sam se prijavio na Zvezde Granda, već to je bila 2011. godina, 11. 12. tu sam ušao u finale, snimio svoju prvu pesmu, kasnije nastavio sa nekim pesmama, pronalazim sebe, tražim sebe, nekako sam već izgradio sebe, napravio neki svoj stil i sasvim je kombinacija neke narodne muzike naše i tog rock'n'rolla sa kojim sam odrastao. Našim gledalcima onako interesantnije. Kako su tvoji utisci sa tog takmičenja? Jesi li zadovoljan kako si se plasirao? Pa da, ljudima je to baš zanimljivo da čuju. Kako to sve teklo, to takmičenje od prvog nastupa, da li imam tremu, kako sam birao pesme. Kako je bio u žiriju? Da, žir je kod mene baš ono bio raznolik. Razni su bili od Šabana Šaulića, Bosanca, Zorice Brunslik, Keba, bili su tu Goca Tržan, i baš je bilo zanimljivo, uzbudljivo. Svaka emisija je bila na svoj način drugačija karakter, baš zbog toga što se uvek menjao žiri i uvek je bilo neizvjesno da li ćeš da prođeš ili ne, zato što žiri uvek drugačije. Ne pratite od početka jedan član žirija da vidiš šta ti, kako možeš, koliko napreduješ, nego uvek drugačije. Baš je bilo zanimljivo, iskreno, uživo sam i prelepo iskustvo. Što se tiče tog repertoara, nekako sam opet krenuo sa tim rock'n'rollom, pa sam kasnije ubacio tu narodnu muziku, pevao sam Acu Lukasa, Ljuba Lukić je bio tu, Miroslav Ilić, ono neočekivano za mene, ali sam smelo sam išao sa tim pesmama, isprobavao, tražio nekako sebe, želeo sam da približim narodu i tu drugu stranu, narodnu stranu, sa kojim sam nekako odrastao uz svog oca, ali rocker u duši. A da li si za taj period dok si se takmičio uspeo da naučiš nešto od svih tih uspešnih muzičara koji su
bili tamo i da li ti je to bila nekde odskočna daska za dalju karijeru? To je neminovno da od starih kolega naučiš nešto, pogotovo u takmičenju kada su svi tu oko tebe, taj žiri koji je ono mnogo toga prošao i sa svojim savetima, sa svojim kritikama mnogo doprinosi tome da ti sebe ispravljaš kao pevač, kao neko ko izgrađuje sebe dalje na tom estradnom nebu. Pošto mi je Marija malo čas rekla da sam ja ovde samo da hvalim, pošto se mi znamo, kao i sad ću ja samo da hvalim Bobu Rakić i čitavu tu priču, ja ću ipak malo sa neke druge tačke gledišta i malo o nekim kritikama, jer u razgovoru sa tvojim kolegama, sa Vujketom i sa Marijom Stanojković sam saznao nešto drugo kada su u pitanju iskustva na takmičenju. Oni kažu da nije to baš sve tako sjajno i oni imaju neka drugačija iskustva. Ima tamo i nekih drugih stvari, zakulisnih i tako dalje. Neki koji bi trebali da prođu, da dođu bar kao ti do polufinala, finala, nisu u tome uspjeli, ne zbog lošeg pevanja, ne zbog nekih možda drugih stvari. Ima li toga? Pa, ne znam sad da li ima ili nema. Kad sam ja bio, kod mene je bilo sve regularno, sve je bilo top. I nekako možda je do čoveka taj, kako ja kažem, taj mindset, ako ti odeš sa nekim razmišljenjem da ćeš da padneš tamo ili da prođeš, da ne prođeš zbog ne znam čega. Sa nekim određenim ciljem i smatra da si već prošao pre nego što smo nasilo. Normalno, da, nekako. Najbitnija ta vera, taj cilj. Jer ti kad odeš tamo, ako nemaš veru u sebe, ako ne izađeš i otpevaš tu pesmu onako iz srca, najiskrenije, ne možeš da se nadaš prolazu nikako. Sjedao si više sa Kosova i Metohije u Zvezdama Granda. Bogu hvala. Bogu hvala. Kako ti to vidiš, šta je po tebi razlog, odnosno gde je podloga da toliko talenata bude među mladima sada kada je pitanje narodna muzika? Pa radujem se stvarno što je iz godine u godinu sve više muzičara, pevača i to kvalitetnih pevača u Grandu. Ne u Grandu, na bilo kom takmičenju generalno. Pa mislim da smo krenuli lagano da se budimo i nekako je narod ovde na našim prostorima krenuo da peva iz srca, iz duše i to želi da pokaže širokom narodu. Tako da je to super. Ja to podržavam. Podržavam svakog mladog kolegu koji ide u Grandu. Mislim, ne samo u Grandu, kom god takmičenju. Dobro, mladi imaju i neku želju kad sve to posmatraju sa strane, gledaju Zvezde Granda, gledaju te pevače uspešne već koji su doživjeli slavu i misle da je to taj život i da je to sjaj i da se od toga može izuzetno lepo živjeti, popularnost i tako dalje. Da li je sve to tako i koliko u stvari ima težine u tom poslu i koliki je rizik? Mnogi jednostavno zapostave i školu, fakultete, raznorazne poslove, sigurne, zarad pesme i estrade. Pa nekako ponese taj život tamo, ta euforija, taj sjaj. I ako čovek nije prizemen, ako čovek ne nosi to od kuće, to neko vaspitanje i tu neku skromnost, to je neminovno da ćeš da padneš, poletiš i koliko god poletiš visoko, toliko ćeš i brzo i da padneš i jako da udareš dole. Nije sve tako sjajno iz razloga zato što čovek treba mnogo da žrtvuje da bi uspeo gore, treba da žrtvuje, kao što si naveo Čekamio, i školu. I sad, da li ćeš ti školu da nastaviš da se školuješ? Retki su ljudi, retki su pevači koji uporedu rade nekoliko stvari kao školovanje i muzika i pevanje. Jednostavno nečeg moraš da se odrkneš da bi negde dospeo. Evo da pitamo Mariju da li bi ona dala školu za sjaj estrade. Pa eto, ja mislim da je to ipak individualno, shodno interesovanjima. A recimo da imaš talent, da voliš da pevaš, jednostavno kažeš zašto ja ne bi mogla da budem ceca, recimo. Ako ja osjećam veliku ljubav
prema tome da bih se možda i odrekla i eto, da bi to bio neki moj put, što je pretpostavljam i kod vas muzičara tako. Ja bih se sad vratila sa Zvezda Granda u Kosovsku Mitrovicu. Pre si pomenuo da su negdje tvoji početci bili vezani za bend, da si već od samog početka imao neki svoj bend. Kako je stanje sad? Da li i dalje imaš svoj bend ili si odlučio ipak da budeš solo pevač i da tako gradiš svoju karijeru? Ja generalno nastupam kao solo pevač. To vreme sa bendom je bilo kad smo svirali rock'n'roll, doduši sad imam svoj stalni bend koji me prati, to je moj bend, ali nastupam pod svojim imenom kao Slobodan Rakić, Slobodan Boba Rakić, ali to je stalna ekipa koja me prati već, pa i sigurno 10 godina, ako ne i više. Da, 10 godina. U tom bendu su moji mnogo dobri prijatelji, moji rođaci, moj brat generalno svira sa mnom, čak moj zet. Onda... Svi ste vi odakle? Svi smo mi. Brat je odavde, normalno. Onda imam prijatelje iz Zubinog Potoka. Stvarno, odakle ste? Ja sam iz Priluže. Iz Priluže, pa zato te pitam. Većina je iz Priluže. Je poznato u poslednje vreme. Po Zvezdama Granda. Jeste, Priluže je baš doživjelo ekspanziju kad sam se ja takmičio u Zvezdama Granda. Čak i moj otac bio u emisiji Nikad nije kasno. Međutim, on je imao mali kiks zato što već 3-4 dana pre emisije pevao, radio, on se opustio i baš kad je trebalo snimiti emisiju, on je kao, ja ne mogu da pevam. Malo i trema, malo i to, te svirke koje su bile pre emisije i nije moglo grlo da izdrži, to je to. Dobro, pošto pričamo o Priluži, o tim nekim porodičnim genima, u stvari, svi koji su gostovali, a i oni koji će doći, još znam iz razgovora sa njima, su nekako imali tu neku porodičnu žicu, da tako kažem, kada je u pitanju pevanje, sviranje i tako dalje. Takav je slučaj i sa našim narednim gostom, sa tvojim kolegom, tvojim drugom, ali ćemo mi iz Priluže da se vratimo u našu Kosovsku Mitrovicu. Normalno, tako. Hoćeš ti da ga pozoveš ili ja? Pa, možete vi. Ne, ja prepuštam tebi. Evo, sada bih najavio mog kolegu Aleksu Mihajlovića, najsvežija Zvezda Granda. Najsvežija Zvezda Granda. Aleksa, izvoli da te vidimo slobodno, ušetaj u naš studio. Evo, Aleksa, dobro nam došao, Aleksa. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Dakle, evo, stigao nam je i Aleksa, dva divna momka, naočita, nema. Zvezde Granda ne mogu bez ovog našeg podneblja, bez naše mladosti, momaka i devojaka koji tako divno pevaju, lepo izgledaju, imaju pozitivnu energiju, taj čaroban osmeh koji pleni i kojim su pridobili već naklonost ženskih srca, s druge strane naše devojke, prelepe Kosovke i tako dalje. Ja evo moram da hvalim, šta ću kad volim ovaj prostor i volim ovaj narod, a i vi zaslužujete. To je istina, hvala čekaj mi, hvala puno. Jel tebi drago, evo, ti si bio u finalu, Aleksa je sada zaista odličan u svom nastupu. Da, pratio sam. I sve čestitke. Sve pohvala, bravo. Eto, to je bitno, kad vi kao kolege, da. Kako nije drago kad vidim nekog svog, gde god, a kamoli na televiziji, neko da peva, da na nas predstavlja. Eto, ikad možemo gledalcima da malo približimo tu sliku vezanu za Aleksu i njegov učešće u Zvezdama Granda. Kad si krenuo da se takmičiš i kako si zadovoljan, da li možeš sa nama da podeliš ta svoje iskustva? Naravno da mogu. Ove godine, 2021. sam se prijavio slučajno za takmičenje, pošto je bilo online zbog pandemije COVID-19. Sestra me prijavila, poslala snimak i dobio sam poziv sasvim slučajno kad se vraćao sa puta. I zvali su me na snimanje. Sada je drugačiji sistem nego kada je Boba bio, pošto sada imamo mentore, znači dobiješ mentora i on te obučava za naredni krug. Ja sam se pojavio tamo, otišao čisto da se zabavim, ali ispalo je super on. I dobio sam za mentora, odbrala me Ceca Ražnatović, što je jako veliki uspeh. Zadovoljan sam svojim nastupom u prvom krugu, drugi krug se emitovao skoro. Tu sam ispao, ali postoji šansa da se kroz baraž vratim, da budu dalje takmičenje. Odlično, eto, kakva je saradnja sa jednom od najvećih zvezda
sa naših prostora? Pa, saradnja je fantastična. Kao prvo jako veliki tim stoji iz nje, radi Ivana Peters. Stvarno smo imali fantastičan tretman kad smo bili u Beogradu, organizovane su probe 3 puta dnevno. 4 probe sam imao pre drugog kruga. Radila je ona sa nama, davala nam razne savete, veliku podršku smo imali što se tiče svega i stvarno bila mi je veliki čast zadovoljstvo da radim sa njom. Nadam se da ću se vratiti kroz Bareš i da ćemo nastaviti i saradnju. A koji je negde glavni cilj vašeg učešća, to važi i za tebe, Boba, pitanje, da li se vi prijavljujete da bi možda radili van ovih naših prostora ili eto čisto neko novo iskustvo ili neki vid zabave? Pa, da, jeste, jedan od ciljeva je da proširimo naše, kako da kažem, tržište i naše gostovanje, da ne samo na ovim prostorima, nego širom cijele Jugoslavije, a i Evrope. Ja sam to ispunio. Međutim, meni je nekako primarni cilj bio da krenem, da budem na tom estradnom nebu, da krenem da snimam svoje autorske stvari i to sam i ostvario i nekako sad i dalje radim na tom. Pa, moja pesma, ajde, najsvežije, koju sam sam radio sa kolegama, Dajem se, možete je kasnije čuti, izvodit ću je, a radim već na svom novom albumu, radim baš često i vredno i svaki dan, ali to malo teže ide zato što je album u pitanju, planiram da uradim nekih 8 pesama, da sve to zaokružim sa spotovima i da izdam za neku od kuće. Vidjet ćemo da li će to biti Grand ili ne znam koji. Pošto je Mitrovica studentski grad i ima dosta omladine, gde mogu ljudi da vas čuju? Gde najviše nastupate ovde u našem gradu? Trenutno u Kosovskoj Mitrovici nastupam po svim kafićima, uglavnom radim humanitarno zato što je takve su prilike i da želim da pomognem, kad već ono nemamo, mislim ja generalno po Mitrovici radim proslave, svadbe, kao i po celoj Srbiji, radim i gostovanje po kafićima i klubovima. A naravno sve želje i planovi ostaju za iduću godinu, ali mi smo još u ovoj i u onome što rade tvoje kolege, poput tih tvojih planova, takve planove ima i Aleksa, ali za Aleksu ja bih izdvojio jedno pitanje koje je možda ovako interesantno, za razliku od Boba koji nije imao mentora, bio je sam jednostavno na toj sceni, kako bude, bude, jednostavno ili si prošao ili nisi, a da li je medveđa usluga to što vi imate mentore u tim poznatim pevačima, pa se onda tu očekuje da jednostavno, evo ja sam sad kod Cece, Cece će meni sigurno da sredi, ja moram da prođem. Pa postoji to, ali prvenstveno je najbitnije da daš najbolje od sebe tog dana. Ne postoji u glavi to razmišljanje da je Ceca tu i da će, mislim, on će nas podrži, ali da sredi nešto preko veze. A da li oni obećavaju, ako prođete, da će nešto biti, da ćete imati pesme, da će biti ovo, ono i tako dalje? Naprimjer, Ceca je nama rekla, nas je 24 u njenom timu. Bez obzira kako prođu u takmičenju, ona će da odabere par ljudi za koje stvarno mislite su talentovani i pomoći će mu stvarno u karijere sad. E pa to je već nešto, to je već nešto, to je ono što smo hteli da saznamo, dakle, ipak je lakše nego Slobodanu i Vuji i Mariji i tako dalje. Sad je mnogo lakše. A pogotovo ako se posjeduje kvalitet kakav posjeduješ ti, Boba isto, i to je već nešto što garantuje uspeh, bez obzira da li ćete proći u finale ili ne. Ono što mene interesuje je kako vi kao mladi pevači vidite danas estradnu scenu, srpsku narodnu muziku. Već znate da su dosta oštre kritike kada su u pitanju neki novi pravci. Jednostavno, danas se kaže da se muzika ne peva, nego se muzika gleda zbog spotova. I svako pevača pre nego što uopšte krene sa pričom o pesmi, kaže za 5 dana će se pojaviti moj spot. Znači, važniji je spot i režija u tom spotu koja često nema nikakve veze sa tematikom u tekstu, pošto sam ja tekstopisac, pa to posebno pratim. Tako da najtužniji tekstovi su pokriveni spotovima u kojima je takva radost i takve scene koje nisu ni za opisivanje u ovom razgovoru. Pa šta znam, ja, na primjer, više volim muziku da slušam nego da gledam.
i što se tiče današnje muzike, mislim da je narodna muzika, nažalost, u drugom planu, da su ovi noviteti da prednjače ovaj muzičku scenu. Ali mislim da se ipak vraća narodna muzika, s obzirom gledali smo svi film Toma, i da je Željko odradio fantastičnu stvar, tako da je to nekako ulilo nadu svim muzičarima, a i ljudima koji su željni prave dobre muzike, da ima nade za pravu muziku. Ali vi mladi pevači imate u stvari tu jedan veliki zadatak. Da, veliki zadatak. Da izborom takvih pesama, takvih tekstova, takvih melodija, jednostavno mladima, koji su vaša publika, pokažete da nije narodna muzika ono što se danas traži u brdu nekih pesama sa kilometarskim tekstovima i rečima koje jednostavno liče na Gorski vijenac i teško je zapamtiti uopšte jednu strofu, ne celu pesmu. Mislim da nema i smisla. Mislim na dužinu teksta tamo, a posle da se upoređujemo sa Njegošem. To je ono daleko. Daleko od toga. Ne znam, ne bih sad... Zašto to pričam? Znači, vi imate i te nove hitove, ali kad krenete sa Tomom, kad krenete sa hitovima starim, Dobrog južnog vetra, kad krenete sa Bešlićem i Romanijom i Ja bez tebe ne mogu da živim i tako dalje, to su tako jednostavne pesme sa velikim, sa snažnim porukama, sa emocijama i tako dalje. E to je ono što bi ja vama preporučio kao čovjek iz ovog posla, da se vratite tome i da, ne zbog mene, zbog naroda i zbog publike, birate takve pesme na svojim. Eto, među tih osam neka se nađe jedna, Bobo, prošao si 100%. Jedna Romanija, recimo. Kako ne? Pa ono, i dan danas na svirkama mi često sviramo tvoje pesme. Hvala vam na tome. I danas su hit. Pa dobro, rađene su tako, ja zato kažem, nećemo sad o meni, bit će prilike u nekim drugim emisijama gde ćete biti vi moji gosti. Da ćemo mi da vodimo. Ali stvarno, jedan primjer, ja moram, evo da, ajde kad već pričamo na tu temu, jednostavnost tekstova, odlična melodija. Recimo, veliki hit, Milo moje što te nema, Prođi sa mnom ispod duge, a postoji jedna pesma kod Kemala Malovčića, Šta mi to rade, koja, a niste obratili pažnju, verovali ili ne, u čitavom tekstu se menjaju samo četiri reči. Tri strofe. Umetnost. To je neverovatno, ali to je mogao da oseti jedan veliki kompozitor kakav je Mile Bas, i te pesme su postale hitovi. I te pesme se često sviraju na našim svirkama. Naravno, ti i Boban, pošto evo pitala je Marija, kako se zove vaš orkestar? Folk Smog Band, da, to je Folk Smog Band iz onog vremena kada je tu bio i Slaviša Đurić i Rajko Tomašević i tako dalje. I vrhunski harmonikaš, jedan zaista majstoran čovjek na harmonici, Boban. Tako da ste izvanredni. Evo, Marija, preporuke, znači... Ja bih se nadovezala na ovo što ste vi rekli o narodnoj muzici. Koliko god pevač želeo da peva narodnu muziku, to u nekoj sredini jednostavno ne prolazi. Kakav je slučaj sa mladim ovde na našim prostorima? Da li su oni više zainteresovani za tu vrstu muzike ili je to ipak ona komercijalna muzika? Pa, publika je raznolika, široka je publika, pogotovo zato što je studentski grad. Ali opet mi imamo tu veliki udeo. Mi ono što plasiramo, to oni slušaju. Ako i mi plasiramo dobru i kvalitetnu muziku, oni će to da slušaju i to će da prihvate kao mainstream. Sve ostalo bit će... Evo, šta se recimo traži posle sat vremena svirke ili dva, nebitno. Bilo da ste u kafiću ili na nekom veselju ili bilo gde su u prvom naletu ti novi hitovi o kojima smo pričali, a šta se posle toga traži? Posle toga... Miroslav Ilić, Tozovac, Zorica Brunclik, Ana Bekuta, Mile Kitić, Sinan Sakić. Da, Sinan Sakić, Kemal Malovčić. I naravno Džeg. A Tomu da ne spominjem. Tomu je neizbežan, pogotovo posle ovog filma, nekako je on oživio skroz. Njegove desne suče. Tomu je nekako za Fajrant, ono kad... Aleksa i Bobo je pričao, i Vuja, i Marija, svi su u porodici imali neko ko je pevao, svirao, i dan danas peva i svira. Tvoj otac je također muzičar. Moj otac je muzičar, svirao je harmoniku do 99. godine. I sad svira povremeno u kući, sam provao neku pesmu. Tako on često volio da svira Južni vetar. Pošto je svirao kada je Južni vetar bio popularan i sve pesme skoro zna. Tako da sam od njega dosta pesma naučio da pevam, koji dan danas izvodim na svojim nastupima.
radnik Poštanske štedionice koju molimo da stane iz ovog mladog, talentovanog pevača i da se nađe kao glavni sponsor ovog CD-a. A može, a može i Bobo isto da sponsoruje. Da, može da ne bi odbio, neki spot ili može i ceo album. Može priča da se napravi. Da. Naravno, pored toga što se vi bavite muzikom iz ljubavi, opet postoji ona druga, da kažemo, praktična strana, to je ta finansijska situacija. Pa koliko ste vi zadovoljni tom finansijskom situacijom ovde? Da li može da se živi od pevanja u Kosovskoj Mitrovici? Pa evo, kao stari, sa malo više iskustva, može da se živi, naravno da može. Ali pod uslovom da se svira kvalitetna i dobra muzika, da. Bez toga nema ništa. Kvalitetne publike, naravno. Svakako, publika je uvek kvalitetna. Narod je kvalitetan i zna da prepozna prave stvari, prave vrednosti. Samo mi trebamo da kanališemo kroz naše pevanje, kroz izbor pesama, da njima pružimo najlepšu muziku. Ja bih se složio sa Bobom, mislim da može da se živi od muzike. S tim što ja radim, pošto sam završio ekonomiju, radim i u jednoj firmi kao finansijski menadžer. Tako da može i od toga, a i od muzike da se živi. Evo, ovo je lepo rečeno, dakle, ekonomista, akademski slikar, zaista jedan divan primjer, a izvanredni pevači, da. Htela sam i na to da se dovežem, da li se pored muzike bavite još nečim, bio to posao ili možda neki hobi? Pa ja sam nastavnik likovne kulture. To je moja profesija. Mislim, profesija je slikarstvo, ali počeo sam od skoro 2 godine da radim kao nastavnik likovne kulture i taj rad sa decom je isto fantastičan, kao i muzika. Kao i muzika i generalno, kad je bila korona, kad je već krenulo sve to sa koronom, glavni izvor prihoda mi je bio od prosvete. Ako se ne varam, ti si imao i svoje izložbe, slika, da, svoje prvu, odakle inspiracija za to? Baš inspiracija je bila, bukao sam inspiraciju iz ljudi sa kojima sam delio svaki dan. Moje porodice pre svega i ljudi sa kojima sam išao na ispijanje kafe, na tim druženjima, na probama. Sve to odatle izašlo i taj neki sklop i doživljaj tih ljudi nekako pretočio sam na platna i izrodila je jedna izložba. Ljudi čekaju, izvoli Mari, ajde pa ću ja da... Boba je pre rekao da ako želimo da se bavimo muzikom, retko ko će moći da izbalansira i fakultet i ostale obaveze pored muzike. Eto, ti si završio ekonomski fakultet, kao što si rekao. Koliko je bilo teško da sve to povežeš i da ne odustaneš od jedne stvari? Pa, znate kako, najbitnije je kako organizuješ vreme i red, rad, disciplina. Ali složit ćeš se sa mnom da je bilo sigurno situacija kada si sa svirke morao da ustaneš u 7 ujutru da biš na predavanju. Jeste, je bilo teško. To su ti trenuci koji su naporni, ali nekako imaš cilj, ne zapostavljaš ni studiranje, a ni muziku, ni ljubav. Evo, pričali smo o vama, ali moramo da kažemo reč dve i o ljudima koji vas prate, sa kojima ste u orkestru. Bobo, tvoj orkestar, da pomenemo te kolege, izvanredni muzičari. U mom orkestru sviraju Tomislav Rakić, Marko Mladenović, Zdravko Zdravković i Vojkan Tanić. E sad. I naravno, tu je isto moj dragi kolega sa kojim često radim, to je Aleksa Radenković. Da, sad ko je? Njega nismo pomenuli, zaista čovjek koji je prvi probio led na zvezdama Granda. Da, on je baš izvanredan pevač i evo, pozdravljamo ga. Želimo mu mnogo uspjeha kao i svima vama, ali od tog tima neko je levi bek, neko desni bek. Klavijatura Tomislav Rakić, druga klavijatura Marko Mladenović, to je, on je večeras tu sa mnom. Evo da vidimo i Marka, ja molim kameru na Marka, ali morat ćete malo u nebo, gore Marko ima nekih 2 metra, tako. Blizu. Dobro, Marko, kako je raditi sa ovoj... Šta mu dođete vi? Zet, Šurak? Šurak. Da, je li dobar, Boba, ovako za saradnje? Boba je običan, uvek je ludo i nezabrano. Biće tako i ovde u našem studiju, da. Da. Dobro, Boba, smo nekog preskočili još. Zdravko i Zdravković, on je iz Priluže, on svira bubnjeve i... Naravno da je iz Priluže, jedan. Normalno.
i Vojka Antanić, on je svira gitaru, on je inače iz Zubina Potoka, rodom iz Svinjara. Pa to sam teo da kažem, čekao sam samo, Antanić je odakle bili, Aleksa, folk smog bende. Folk smog bende je na ovoj sceni 30 godina, čak tako ja nisam se ni rodio kada tako je taj band nastao. Ovaj, u bendu su Rajo Drutović harmonika, čuveni Rajo iz Zubina Potoka, da. Boban Krstović, harmonika i klavijatura, njegov otac je čuveni Pavić Budo. Jeste. Druga klavijatura, Vesko Kostić, za bubnjevima je Siniša Grujić, ritam gitara Slaviša Đurić, Đuro iz da. Mitrovice. Ali on je malo povremeno, nije on stalo. On samo veliki svirka. I ovaj drugi kolega isto Slaviša Đurić iz Crepulje. Da, da. Tako da to je ta ekipa, imamo i koleginicu Tajana Kadić, ona iz Leške. Evo, predstavili smo i bend i lepo bi bilo da su svi ovde, ali može i ovako. Ali snimit ćemo nekada i sa njima. Evo sad mi možemo ovako da pričamo do 2022. Je li tako? Kako da? O tim ciljevima, pardon, ćemo sada na kraju ovog razgovora pre pesme, ali da krenemo sa pesmom. A evo za kraj, ti ciljevi, te želje, šta je to? Šta će mentori doneti? A prvi mentor je Deda Mraz. Šta on na muzičkom planu donosi vama? Kakve su vam želje za novu godinu? Hoćeš ti pro... Što si stavio? Izvoli, poželi sebi želju. Što se tiče želja, ovaj, plana do 2022. godini snimim pesmu, da nastavim takmičenje u Zvezdama Granda i da gradim svoju muzičku karijeru. To mi je cilj. I naravno, pored toga, ovaj, svim ljudima u 2022. godini želim puno zdravlja i da budu na okupu. Dobro. Dobro. Pa ja bih prvo svim ljudima, svim gledalcima vaše televizije, KIS televizije, poželao puno zdravlja i ljubavi, da u ovoj godini, na ovoj godini uđu bezbrižno, sa puno zdravlja, sreće, da budu naravno sa svojim najbližima, sa svojim porodicom, a sebi da više radim, da više radim i ovako sa bendom, a i više radim što se tiče svog stvaralaštva, da na slikama i na pesmama i to. Marija, imaš li neku muzičku želju za novu godinu? To prepuštam, izbor neka bude njihov, verujem da nećete da pogrešite. Hvala. Slažem se, evo to je ovaj, najlepša odjel ovog razgovora, ja vam želim sve najlepše, zaista pre svega zdravlje, da korona nestane, zbog svih nas, da se svi vratimo u normalnom životu, a i vi naravno u svom poslu, jer nešto vas nismo pitali, pa ću tu kratko reći, sigurno nije bilo nikakve posebne pomoći vama, muzičarima, iako je u javnosti bilo dosta priče na tu temu, neki dinar, neka banka, sa neke strane, neki bakšiš, ali od države, nije bilo. Bila je podrška. Onda usaj u svoje kljuse i srećan put u novu 2022. uz još jedan savjet. Vodite računa, sklonite ipak nešto sa strane, na vreme, jer avioni, kamioni, jahte, vile o kojima se piše, koje gledamo i tako dalje, najde neka korona pa se sve to sruši. Ima jedna pesma i neki moji stihovi koji kažu sada kad se kule i gradovi ruše, ti mi opet trebaš iz dubine duše. Da. Izvolite, scena je vaša. Hvala. Razveselite narod i neka vam je srećna nova 2022. Hvala takođe.